svim gostima, ocima i prisutnima. Ajde da vas čujemo, ovi u novi listu će vas čut kako ričete. Evo ovako. Ajmo, dečki. Ne čujete na aparatu. Čujete na ovom, se čuje ovaj kamera. Ajmo, ajmo. Pustite malo glas, daj da vas se čut. Ajmo još, ajmo. Ti se opadaju. Jože, ti se opadaju. Nini ne mora. Ja stalno ne lajem. Mislim da je prilika da se malo, ja malo javim da me vidite ovdje. Zahvaljujem se svima vama koji ste prišli svemo uveličati ovaj naš dan. Rika je bila super, pivači nisu se oglasili niš, a ste? Na tiho. Dobro, ali vi ćete poslije za kantat.